Može ovo sve, a? Može, može. Ili manja? Može, može, ali bit će tak teže doći. Evo, op. I jevem ti. Evo ga, vidi kako grabi seno, ne zna. Narode moj dobri, danas nam u posjetu dolazi ni više ni manje nego debeli Sremac. Zadnjih par mjeseci mi dogovaramo ovo snimanje, a ono će danas napokon biti i realizovano. S obzirom da sam ja prvi poljoprivredni kreator koji će biti gost na njegovom kanalu, ja ću se potruditi da osvetlam obraz nas poljoprivrednika i da budem što bolji domaćin. S obzirom da će ovo biti nešto drugačija emisija u odnosu na one koje snima debeli Sremac, tačnije, on je inzistirao da snimamo kod nas u domaćinstvu, da ne idemo u restoran. Ja sam odlučio da danas ispečem prase i mislim da je to najbolje jelo koje mu ja mogu ponuditi kao jedan domaćin. Naravno, i ta školina je tu spremila svašta nešto, ali prase je u fokusu. Prase je najbitnije. Naložit ćemo, kao i uvijek, dvije vatre, jednu desno, a drugu lijevo. I onda sa strane ložimo vatru, a na sredinu samo zgrćemo žeru i pečemo na žeru. Neko radi tako, neko ne, ja sam tako naučen i tako najbolje znam ispeći. Pustit ćemo malo da se vatra razgori i onda ćemo pristaviti prase da se grije i ono i pekara. Prase smo još sinoć pripremili, još uvijek su hladne noći, tako da se to može odraditi bez problema. A sada ćemo ga samo staviti da se peče. Pristavio sam prase da se peče. Sad je nekih 8 sati ujutro. Sremac i njegova supruga su najavili svoj dolazak oko 10 sati. Tako da će prase do 10 sati, ako Bog da, uhvat već lijepe boje i bit će već upola pečeno. Spremamo se već 5-6 dana za dolazak Sremca. Vi znate kakva su poljoprivredna imanja. Kogod se ozbiljno bavi poljoprivredom, uvijek je tu nešto razbacano po dvorištu. Alat ovamo, kanisteri tamo, nikad to ne može biti sve pod konac. Mi bi trebali imati 3 čovjeka koji samo idu za nama i sklanjaju kada bi htjeli da sve bude tip top. Međutim, mi smo se potrudili koliko god možemo da se spremimo za njegov dolazak i da se predstavimo u što boljem svjetlu, kako i sebe, tako i sve ostale poljoprivrednike, jer kao što rekoh, mi smo prvi poljoprivredni kreatori koji gostuju kod njega na kanalu. Ta školina se također potrudila, to ćete vjerovatno moći sve gledati kod njega na kanalu, uglavnom napravila je i mezu i neke kiflice, sprema i posnu hranu za Irinu, za Sremčevu ženu. I šta nam dragi Bog da, ja se nadam da ćemo se predstaviti kako treba. Treme nemam, iako tako možda izgledam, gostovao sam već na mnogobrojnim televizijskim emisijama. Imam pozive i za neke podcaste po Beogradu, tako da već sam se oslobodio. Jedina moja trema danas je da ispečem ovu prase kako treba, a sve ostalo će biti opušteno.
Glavni dio sadržaja ćete gledati kod Debelog Sremca na njegovom YouTube kanalu, a kod mene, kako je to izgledalo iz našeg ugla, taj doček njih, priprema, i malo ću možda proći sa Sremcem kroz imanje da vidi kako to kod nas izgleda, jer pretpostavljam da ga zanima s obzirom da je inzistirao da snimamo na imanju, nije želio da idemo u restoran, tako da bio je prvobitni dogovor da dođe u 7 sati ujutro pa da radi sa ženom jutarnje namirivanje, da malo vidi kako to kod nas izgleda. Međutim, promijenili smo plan jer on nije očekivao da ću ja peći prase, a kada sam rekao da ću peći prase, on kaže dovoljan je sadržaj tu samo prase, ne moramo ići imanjem. Tako da, bit će ovo danas zanimljivo sigurno. Uglavnom, ostanite uz klip i uživajte. Inače, kada mi pečemo prase za sebe i kada nije ovako vanredna situacija, mi ustanemo ujutro rano i prvo što radimo je naložimo vatru u pekari. Zašto? Zato da bi se pekara ugrijala kako treba dok mi ne očistimo prase, nabijemo ga na ražanj i donesemo da ga pristavimo. I tada se prase mnogo ljepše peče i mnogo brže peče. Ovo što sam ja jutros uradio, naložio vatru i odmah pristavio prase, to se baš tako i ne radi. Međutim, mi smo prase zaklali sinoć. Ja sam mislio da će Sremac doći u 7 sati ujutro. Planirao sam da ustanem u 5 i da ga počnem peći dok on dođe da je makar upola pečeno. A inače, da sam znao da će doći u 10 sati, ustao bi ja jutros u 6, naložio vatru kao i uvijek. Dok mi zakoljemo, pekara bi bila vrela i to bi bilo to. Ali nema veze, ispećemo ga i ovako da treba, nećemo se osramoti. Nije mi prvo da pečem. Još jedan razlog zašto će mu malo duže vremena trebati da se ispeče je taj što je sinoć zaklano. Uvijek kada zakoljete pa kad odstoji malo duže mu treba da se ispeče nekih pola sata, 40 minuta zasigurno. Pola 10 je, još uvijek smo sami. Pazimo na prase, sjedimo i čekamo goste. Opa! Dobar dan i dobrodošli u Dario snimak. Nalazite se na kanalu Dr. Habi, a Debeli Sremac je gost. Čovjek je pripremio prase da nas ugosti i pripremio je svašta nešto za vas vezano za poljoprivredno gazdinstvo gdje ćemo nešto zajedno raditi i da uživamo. Svakako se klip snima i za mene, da bude kod mene na kanalu. Nadam se da ćete uživati u našoj kolaboraciji. U to ime, u zdravlje! Ostanite uz video. Dobro nam došao. Bolje vas našao. Imam za tebe danas neke zadatke, da ne bude da samo sjediš i jedeš, da nećeš ništa raditi, znaš kako ljudi komentarišu. Postavio sam. Da. Prvi zadatak u tvojoj struci. Da ocijeniš košicu. Da, kako sam. Što se mene tiče, kupljeno je. Jedino što moram malo da čapljim, ako smijem. Samo čapljim. Opa. Uhuhuhuhuhu. Čekaj, opa! Ali ne mogu ja sama, idi ti. Ništa ne valja. Domaćinski. Od koga i previše? Pošteno skroz. Šta ćemo da radimo? E ovako, idemo u štalu, ali prvo moraš ispušti cigaru, da ne bi znači planili. Ujevo te, da, nema, evo sam da završimo ovo. Jel treba se preslačim, preobuvam nešto? Ne treba ništa, ovo što sada raditi je gospodski posao. Pošteno. Ja sam spreman šta god da mi zadaš. Eto. Idemo taške ovamo, lagano do štale. Ne mora ona prekidati, a? Ma, ne mora, šta će prekidati. Ne znam, ja nisam naiku na snimanje. Pa nema kod nas prekiranja. Pošteno. Ti vodi slobodno. Šta god misliš da treba da radim, ja sam tu.
Evo ovako, na domaćinstvu imaš jutarnje, popodnevno i večernje namirivanje. Ovo je što ćeš ti sada raditi, popodnevno namirivanje. Dobro. I ono ti je najlakše. Tvoj jedini zadatak je sada da uzmeš i položiš bikovima sijeno. Ova rola je pri kraju, tako da će biti lako. Ja sam čovjek gospodin sada, nisam više seljak. Izvolite alat. Šta da radim, balu ili samo sijeno, a? Sad kupiš sebi naviljak. Može ovo sve, a? Može, može. Ili manje, a? Može, može, ali bit će tako teže doći. Evo, op. I jevem ti. Evo ga, vidi kako grabi seno, ne znam. Može. E, vidiš sad gdje... Samo znaš da je moja satnica jako dosta skupa. Da, znam. Prvenstveno na obrok. Idemo. Di ste? Ajde malo direktno, ajde. Vidiš sad šta je problem. Ajde, ajde. Neće. Sad je problem što nećeš tu moći razmotat pa ćeš se upat. Dobro. Trebaš rasporediti svima. Rasporedit ćemo, stavit ću pa ću rasporediti. Ajde. A gdje ih stavljam, samo reci. Prednjih skroz tamo prigrneš. Do sad niste imali prilike da vidite ovakav način prezentacije hrane kod mene. Tako da... Opa! Inače, i on gledaju, tebe svi živ gledaju. Svi gledaju, a? Opa! Dobar sam, e, vidi sad ovo. Nije loše, nije loše. Sve je taktiziranje. Eto ga. Ima tu još dosta. Prijatno, burazeri, da ste mi živi i zdravi, da nam narastete veliki, pa da vas gazda proda. Ali ostavit ćemo nešto mesa i nama za roštilja, pa da vas ponovo ugostimo. Ej, neki biftek, a? Pa da, vidi, normalno. E, to je odlično, samo sada... Čekaj da im razvucam ovo, ej. Bravo, bravo. Lijepo ti to serviraš. Kako slatko jedu kad si ti položio. Jevi ga. Ja volim rukama da jedem, znaš. Eto ga. E, idemo sad po još jednu. Približimo, a? Da. Ovo se kaže sremat, ne znam. Čekaj, ovaj zadnji je dobio najmanji, pa jebem ga ja. Ovo i sec. Evo ga. Ajmo dalje. Još jedna tura za ove ovde. Još? Da, da. Evo, to si ja došao da radim da se gostim. To što sad radiš, to je ženin posao. A reci mi, što ovako stoji? To je slama, to nemoj sad. To ne, a? To se prostire pod njih. Vidiš kako sam to stavio fino, malo role, da možeš lakše kupit. Pošteno. Samo znaš, ja sam već umorio. E, sada na ovu dasku, tačnije u te jasle rasporediš tu. Evo ga. Jel dosta ili treba još? Još možda zadnji, malo ovom zadnjim, a? Zadnjim. Koliko, tri put dnevno se hrane? Da, ujutro ide silaža dok je bila, preko silaže brašno i za to vrijeme ja kidam. Kad pojedu, odmah dajem sijeno. U podne dolazim, domirujem sijeno, tačnije to taške radi pretežno. I onda naveče sve isto što je ujutro. Da te pričam sad o noćnim nekim obavezama. Recimo, ovo su sve pojilice gore, spojeno na struju ili kako? Spojeno na pumpu i tu voda. I ne moraš donosti vodu. To uvelko. Samo klikneš, a? Same. Same? Sam. Pošteno. To je to što se tiče štale. Mali su podne namiruju, on ujutro dobio mlijeko i naveče i to je to. Jesi čiste od parazita koji kerovi? Da. Kako? Na mjesec, sa mjesec dana. Dobro. A što se tiče injekcije i svega, kako to ide?
Pa dolazi nam veterinar, imamo svog veterinara. Ne brineš o tome, a? Ma ništa, ne mogu to, ko će te uprati. Kod nas dođe veterinar, sve popiše, imamo dobrog veterinara, ne da se zove. Super. Priči. Idemo dalje, sad te bile odloži oružje. Odloži oružje! Da bi ti mogao kod nas raditi, znači najbitnije je da znaš voz traktor. Jesi ikad vozio traktor? Nikad u životu. Ozbiljno? Pa vozio sam. Koje ti je najskuplje vozilo koje si vozio? BMW XM. Koliko? 200.000. Eto, ovo ti upala jeftinije. Je li kasko osigurano? Nije. Odlično. Evo Google prolazi. A, pešački. Viš kako su ljudi na selu od kulturu. Čemo moći stati u traktor? U ovaj hoćeš. A onaj mali teško, a? Da. Slobodno i ti s ove strane, otvori vrata i taška će tamo za tobom. Da može... Ključ unutra? Jeste. Dobro, godište? 2023. Znači ispod ključa? Da. Klimu mi omog pali. Prvo, stisni kvačlo. Dobro. Izbaci iz brzine da možeš upaliti. Tako. Dobro, rikverc gdje? Rikverc je njemu ovdje. Ovo ti je naprijed, ovo ti je rikverc, ovo ti je naprijed. Dobro. Pal. Ovo je kontakt, da. Zeleno je pali. Jeste. Dobro. Puštaj polako kvašla, mislim da izbače. Ja sad unaprijed, on sam kreće. Pusti kvašla. Kako će ona udarit ću je? Digni prvo ovdje, plug iza sebe. Povuć prema sebi skroz. Poprici ti taška stepence. Neće. A, moram skroz. Dobro. Ubaci u prvu brzinu. Da vidimo, da provjerimo. A još. Aha, dobro, prva, druga, treća, četvrta. Ubaci u prvu. Ovo je prva. Ovdje reverzer naprijed. Napred. Jel mi sad naprijed? Jeste bio jeste. Naprijed. I može, a? Polećemo. Može. Plug je podignut. Jeste, polako pušta kvačlo i to je to. Dobro, turiranje. Šta pišite, ručna? Ručna. Ti kočnica, di je ručna? Evo je s ove strane. Odlično. Di idemo? Idemo gore uzbrdo. Da ne zakačem nešto s plugom u pić. Samo pazi. Pazi, ženo! Oho. Stani. Slobodno prvo, jer teretan je traktor zbog utovarivača. Onda ćemo do brega u prvoj, ili mogu gas. Što je radio, radio je. Dobro, uz brege je, vidio, šta? Dobro je, dobro je. Daj ti izoremo nešto. Nemamo šta, sve sam izoro i centimetar. Dobro, da ga okrenem odmah ili da se vozam? Okren slobodno ovdje. Da vidim kakav sam u rikverc, a? Da. Šta, da bi mogu ti izvadit drvo? Koliko ja koji utovarivač? Jak je, 2,5 tone može dignuti. Izbacujem, ubacujem. Ništa, ubacuješ u prvu. Dobro. I samo ovdje nazad. Pošteno. Retrovizori. Voziš. Što je tako visoko? Za sebe gledaš najbolje ti. Zato što sam ja visok, pa mi tako paše, znaš. Daj ti uzorem ovaj kanal. Dobro. Znači, kočnice rade. Sad samo to. Prvu i to je to. Viš kako je lako upravlja. Lagano. Vidi, bio bi volio da je automatik. Pa sljedeći traktor što ćemo uzeti bit će automatik. I mora da ima klimu. Ima klimu. Ima klimu. Vrati vrući mi. To, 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 to. E, sad uzbreg može druga. Nizbreg u stvari. Može. Kakav si? Odličan. Primjer si. Na primjer sad, kad umanjuješ nekog u dnevnicu, kako idu dnevnice ovdje u... Pa dnevnica je 50 eura plus hrana, plus piće, davan, pauza. Može, u request da gutaram ne kako moraš, je bio, može, a? Možeš naprijed. Mogu, dobro. Davan mi odgovaram. Ti ne slušaj šupu je, pazi ženo. To je to. Čekaj da ga parkiram, šta se bojiš? Ma ne bojim se. Nisam ja znaš uče od juče, ej. Spustiš plug. Dobro, to je ovdje. Žuta ručka, gureš se brzo tamo skroz. Spušteno. I to je to. Ručna. Sad samo ugasiš na ključ. On ostaje u brzini. Oho. Odlično. Dobar, zaštitio se ovom volan, a?
Jesam, čim smo kupili, rošteti se, on je gumeni, nije kožni. Jel ovo ostaje ovako ili treba sve neutral? Sve ostaje tako, to je idealno da bude u brzinu. I kako se čini dajica? Pa dobar, vidi sad u radu, verovatno je bolji sve. Nije udoban ko Bengula, ali logično, brate, šta, pa vidi se da je novo. Trebali smo zatvoriti vrata da imamo kako radi izolacija i klima, ali lep nov traktor. Tako da, majstore, svaka čast, sad je na redu plug. Što se tiče pluga, njega sam i sam lomio, tako da nemam ni tebi šta reći. Pogledaj ovdje zadnju brazu, koliko sam puta izvario. Da. Tako da, pa dobro. Sve to dobro. Koliko je star? Taj plug je star, pite Boga koliko. Ja kad sam kupio ovaj traktor, nisam imao za njega adekvatan plug. I onda sam platio 1000 eura sam taj plug. On je sve otplatio se već. Pa koliko je konja ovaj traktor? 100 konja, ali turbo. Jel može prevrtač da gura? 4 brazde ne može, 3 može. 3 može, a? Da. Sve mi je jasno. Sada ćemo dalje. To je to. Možda da podignem nešto, a? Ajde, vidimo. Koliko sam jak? I to je jako bitno. Bio sam s Nedžbinom, radio sam mrtvo dizanje. Koliko ovo ima kila? Pa nema to previše, možda jedno 200. Dobar sam, a? Nema šta, primijen se. Primijen idemo sam. Sada ipak na tvoju teritoriju, znači... Da, može. Idemo da jedemo. Kaži znoj kakav sam, vidi. Krvavi da ne radim, burazeru. Tačno se vidi da su u formi. Ma da. Da zbio sa Edminom na treningu. Može. Eto ga, narode moj dobri. Imali smo čast i zadovoljstvo da ugostimo našeg druga, debelog Sremca. Bilo nam je drago što si došao. Meni je bilo još draže, burazeru. Kako je te bilo kod nas? Opušteno, lepo sam namiren, poput stoke. Jeli smo, pili smo, družili smo se, imaš predivno imanje, predivnu porodicu, predivnu priču i čast i zadovoljstvo je bilo moje, veruj mi da budem gost kod tebe. Hvala puno, nadam se da ćemo se družiti još. Na čemu u razoru, nek šta ćemo svakako. Kad god budeš u prolaz i želim u ime svih poljoprivrednika da se zahvalim što sam prvi poljoprivredni kreator koji će se pojaviti na tvom kanalu, to mi je izuzetno drago. Pošteno skroz. Sad malo razmišljam, imao sam i burazera oko duvana vamo tamo, ali on nije bio direktno u klipu, tako da uglavnom ti si prvi. Još jednom hvala. Nema na čemu, burazera, da si mi živi i zdrav. Like, share, subscribe i zapratite gospodina. Ako ste došli od mene, znači ispoštujte ga. Na maks. Hvala te. Nema na čemu, bato, opušteno.